Mene da ne zove, Čekaj, ne. idemo mi na večeru? A što da idemo na večeru? Šta ja imam da slavim? Ne razumem sad. Pa znaš li ti šta se sad slavi? Pa sad se slave razvodi. Sad žene, bre, iznajme kuću s bazenom, bre, to je bolje nego devojačko večer. Razvod, pršti sve, kad ću ja da se razvedem? Kad? Pa ti si toliko razuman da se ti nikad nećeš razvesti, a mene je majka vaspitala da ćutim, da trpim muža zlotvora, da sve radim. Znači ja neću nikad ništa imati da slavim. Slavi ljudi otkaz. Otkaze slave, veruj mi. Kažu, evo, dobili smo otkaze, pa ako svi kao drže čašu, dobit ćemo bolji posao. A no šta je meni moj šef rekao? Pa nisu ni oni ludi da mi daju otkaz. Pa ja radim svoj posao, pa čistim dacku od veco šolje, tamo pretežno rade muškarci, pa kuvam kafe. Kaže, Milice, ako budemo imali viška para, mi ćemo da kupimo šporet. Ja znam da ti, kaže, sprčkaš nešto na brzinu dok si rekao keks. Znači, otkaz nikad neću dobiti. I to ti je to. Čekaj, ko te nije zvao, ne razumem? Didika me nije zvala, pa znaš ti, pa evo sad se razvela od onog svog, pa ludilo, pršti, kuća s bazenom, neka, ne možeš ti objasniti šta je. Pršti sve od luksuza, svi haljinu ima. Znaš šta je se desilo? Pa, slušaj sad ovo, ona je pozvala nekog muzičara da joj peva. I on kao, izvine, ne mogu, valjda zbog korone sad imaju više tezgi i pošalje nekog drugog, ovaj drugi isto nije mogao, ali nije javio ovom prvom. I on pošalje trećeg, a treći njen bivši muž. Ona slavi od njega. Što slavi razvod? Pa slavi razvod. Oni su sad, vidiš, to su ti civilizovani ljudi. Oni su zajedno, ne peva, oni su zajedno proslavljali svoj razvod braka, razumeš? A ti nisi ni pevač, znači neću ni to imati. Ovo je katastrofa, neću više ni da jedem. Šta će meni? Mogla bi da čarape da mi opereš, a? Ne pada me ja, nikad ti čarape više neću brati. Ma dobro, nema veze, ja ću da operam, ali nema ništa od tvog veselja. Gde ja